Ćao, moje ime je Dunja i dobrodošli nazad na My Makeup kanal. Za početak ne zaboravite da se subscribe-ujte na kanal kako ne biste propustili videe koji vam tek dolaze. Današnja tema biće letnji look. Nisam zagovornik toga da ne treba uopšte da nosite šminku leti, a također nisam ni zagovornik toga da treba da nosite previše šminke leti, zato što prosto vruće, znojite se i jednostavno nije prijatno. I zato ću vam ja pokazati kako da u samo par koraka izgledate blistavo, sveže i zdravo. Kao što možete da primetite, ja sam svoje lice pripremila što se tiče baze samog izgleda. Dakle, imam na sebi tečni puder koji sam pomešala. Stavila sam jednu pumpicu samo tečnog pudera i isto toliko kreme, tako da sam u stvari napravila neku svoju verziju tonirane kreme jer je to lakše na licu, ne kreči vas, ne prekriva mnogo i prosto neki deo kože će ovako biti providnjikav. Stavila sam korektor i uradila sam obrve i odatle nastavljam. Ono što ću prvo uraditi možda će vas iznenaditi, iz prostog razloga što kada pričamo o highlighteru, on se obično nanosi negde na kraju. Međutim, ja smatram da čitav look, odnosno čitav make-up izgled izgleda mnogo svežije ukoliko na početku stavite highlighter, jer će se on bolje stopiti i sa vašim licem i sa ostatkom šminke. I koristim Master Strobing Stick u boji 200. On onako vuče malo na zlatno. Vrlo je kremast, tako da jako ćete ga lako razmazati. Čak i ako stavite previše, uzmete četkicu ili sunđer sa kojim ste nanosili puder i ublažite prosto taj sjaj. I stavljamo na liniju usana isti proizvod. I nećemo samo stavljati na ovaj deo highlighter, već i iznad same obrve i to spojiti sa ovim delom od malo pre. I prelazimo na sljedeći proizvod, to je Master Contour V, izgleda ovako, jedna strana je tamnija, druga strana je svetlija i ukoliko želite onako jako temeljan tutorial, link za taj tutorial koji je uređen sa ovim proizvodom imat ćete ispod. Koristim tamniju stranu jer želim više da imam taj bronzani efekat nego da se previše nešto konturišem. I ovaj proizvod je također izuzetno lak za upotrebu. Dakle, možete slobodno da ga razmažete i prstima. Onda se vratite na četkicu sa kojom ste stavljali puder i sa njom ublažite još te linije. I vidite koliko to lice sad izgleda kao da je nekako živnulo. Isti proizvod ću koristiti i za kapke. Koristim opet tamniji deo, a vi možete da mešate tamniji i svetliji, sve po izboru. I stavljam, da kažemo, odokativnom metodom to na kapke i prosto razmažem. A uzet ćemo i svetliji deo na prst i staviti ispod linije obrva. To će nam onako dodatno dići obrvu. Sljedeće što radim jeste da ću staviti maskaru. U prošlom videu sam pričala o Big Shot maskari, koja je jedna od moje dve omiljene, a ovo mi je druga omiljena i ovo je Lash Sensational maskara, koja je ovako jako daje onako čist pogled, savršeno razdaje trepavice i obožavam ovu maskaru i pogotovo za ovako neke svedene make-up varijante. Kao finalni korak ovog izgleda stavit ćemo rumenilo kako bismo još više dobili na toj svežini ovog izgleda i koristimo novu Maybelline Master Blush paletu koja sadrži jedan highlighter, odnosno iluminator i tri različita rumenila. Nekada žene kombinuju rumenila u zavisnosti od toga kakav ruž nose, šta su obukle ili tako dalje. Svako ima svoju preferenciju. Ono što mogu da vam kažem jeste da ukoliko želite da vam highlighter bude malo rozikasti ili tako nešto, vi slobodno možete da pomešate sa nekom od ovih boja highlighter i da odradite kao highlighter u boji. Naravno, sve u zavisnosti od raspoloženja. S obzirom da je izgled koji ja sada imam vrlo sveden, ja ću staviti ovo najsvetlije roze i naravno napravim dobro poznatu facu za stavljanje rumenila, to je ovako. A
Ukoliko vam se kao meni desi da ste stavili mnogo proizvoda, vratite se na četkicu sa kojom ste radili puder i prosto samo ublažite okolo. Koliko sad to prirodnije izgleda. Ove nijanse možete koristiti i na licu, i na očima, i na usnama. Ajde da stavim malo ovog highlightera na vrh usana. I malo ispod obrve. I to je završni izgled. Kao što ste videli, veoma je veoma lako. Koristila sam bukvalno 3 proizvoda i maskaru. Tako da ovo je izgled koji možete završiti za nekih 5 ili 6 minuta. A to će vam biti dobro pogotovo ukoliko ste u žurbi. Super izgled i za posao i za neke obavezice koje imate u toku dana. Tako da ovo će sigurno biti izgled koji ću ja furati celo leto. Ja se nadam da ste uživali. Ne zaboravite da lajkujete video ispod i vidimo se vrlo uskoro. Ćao!